Oko škola radi se, u dve škole se rade veliki radovi, to je škola Mladost i škola 8. septembar. Radovi su negde na polovini, negde malo više u školi Mladost su već pri kraju, dok su kod škola 8. septembar obimniji radovi. Rok je negde 15. oktobar, očekujemo da izvođač završi radove, mada su vrlo obimni, nažalost deca su već počela da idu u školu, bit će problema sa organizacijom rada, ali očekujemo da ipak ispunimo. To vi finansirate? Finansira Republika preko grada. A jesu u toku s ovim radovima privatno partnerstvo kad je u pitanju grejanje? Da, jesam, ja sam baš i nadzor na tim radovima. E, recite to gde smo. Rade se rekonstrukcija četiri kotlarnice u okviru četiri škole. Znači, rade se, novi kotlovi se postavljaju i rade se skladišta za biomasu. Kod dve škole su pripremljena skladišta za biomasu, kod dve još nisu jer se očekuje ovih dana doprema kotlova koji prvo moraju da se namontiraju pa da se nastavi sa izgradnjom skladišta. Kasnije bi smetao, ne bi mogla se ubaciti kotlova da se izgradi. Dakle, tu malo kasne sa isporučioci opreme, kasne malo sa ovo, ali se nadam da će se ipak ispoštovati. Hoće li biti sve u redu do grejanja sezone? Izvođač radova je preuzeo obavezu. Ostalo je još mesec dana i ja se nadam da će ispoštovati rok.